opremu kupuju sami ili vi nabavljate, ne, oni kupuju? Posljednje 3-4 godine uspjeli smo da, s obzirom da od svake utakmice odvajamo 100 dinara, svaki sudija i delegat odvaju po 100 dinara koji uplaćujemo na račun saveza. To se vodi kao novac za doprinos razvoja suđenja i dobro, od tih para koje skupimo, tu su naravno i godišnje članarine i takse sa seminara, od tih para uspijemo da skupimo i onda kupujemo opremu sami. Odnosno od savez. Dobro, recimo njih dvoje, kopačke, patike, ne znam šta koriste, kupuju sami. Tako je, to sami, štucne, dres, sve zastavice, sami. to savez obezbedi. A savez? Tako je, da. A oni mogu pištaljke, patike, šta već koriste. Da, to je pištaljke sami. Da. Dobro. Jana, da zovemo drugarice da dođu. Da. Jesi malo ti to reklamirala to? Ajde, prijavite se, bre. 3000, 4000... Nije za bacanje, ili tako? Nikako. Ali je pre toga važnije ovo, baviti se sportom. Evo, pogledaj ono kako je zadan zdravo, gledaj ga on. Tako je, da... pa u okviru ovog suđenja najveći doprinos koji možda se dobije je sticanje novih prijatelja. Ja sam proputovao, evo da kažem sad, celu Srbiju od kako sam u ovoj prvoj ligi, stekao sam veliki broj prijatelja, kolega, kad god mi nešto treba uvek mogu svakom da se javim, svako će uvek da se rado da zove, da pomogne sve što treba. I pošteno. Samo pošteno. Samo pošteno. Jesi imala nekad problem neki da se ljute, nije bio offside, da ti si digla offside? Ima, mora da ima. Pogotovo ovde dole. Pogotovo ovde dole. Nisu igrači, ne znaju oni toliko pravila koliko mi znamo, mi moramo da znamo sva pravila i onda njima to ne izgleda kako nama to izgleda i svakome ne odgovara kada nije po njegovom. Stefane, sećam se jedno vreme, je malo sudija bilo, pa je nekako sve to bilo, znali smo na pamet koji su. Sad, kad dođem da gledam ili ove mlađe, ili vidim ima dosta novih što je jako bitno. Ukupno koliko ih imaš? Ukupno imamo 45 ili 6 sudija. Odlično. Tu računamo naravno i ove sa, da kažem, mene sa prve lige, pa sve naniže do... Koji je za tebe drugi, ajde ovako, da se ne ljute, imaš neki rang ti, pa, odnosno koji mogu da te slede, njih ćemo očekamo još godinu, dve, pa ćemo govorimo da su dobri, su ovo velem napreduje dobro. Da, ona je dobra, imamo tu Martina Marinkova, on je na Srpskoj ligi, da. Dušan Đorđević, sad je bio na prijateljskoj utakmici, on je visoki momak, on je isto na Srpskoj ligi, imamo tu Branislava Stanković iz Babušnice koji je na zoni, ali je perspektivan, tako da se očekuje da uspemo i njega da prebacimo na Srpskoj. Imamo Nikolu Ilića isto iz Babušnice, on je također na listi pomoćnih sudija Srpske lige. Na zoni imamo Marka Ćirića, također veoma Marko spreman. Marko i Miloš. Tako je, Miloš da. Je sad prešao. Stefan Denčić, Predrag Tričković, on je također sad bio na onoj prijateljskoj utakmici gde ste bili i vi. Aha. Imamo... da ne zaboravim nekog. Dobro, dovoljno je. Kaži mi, se dogovarate da recimo sednete neku utakmicu, ajde Radnička igra i onda malo da praktično gledate ponašanje sudije, jer ove kolege tvoje sa prve lige, to je već jedna generacija veoma ozbiljnih sudija. Možda ne bi bilo loše, evo predlog. Pa dobro, da, na primjer ja odem sa društvom i oni gledaju utakmicu, dok ja na primjer kroz ti gledaš sudijski? Malo, da, malo i drugačije. Jana, ti na televiziji gledaš neku fudbalsku utakmicu? Radnička, jel dolaziš? Gledaš kako se ovi kreću bočno? Da. Jana je stidljiva, sudija mora bude malo... Dobro, reci mi, kako škola ti ideš, gde? U srednju medicinsku. Medicinsku. Dobro, tamo ako nešto bude, ti možda pomogneš. Ti? Ja sam ovde u tehničkoj školi. Koji reče razred? Treća godina. Dobar džak. Odlično. Odlično. Dobar džak i ti. Odlično. Odlično. Tako je. Stefane, hvala ti što si ih doveo. Hvala tebi što radiš ovo što je jako bitno. Na kraju kraja ti si dobar primjer. Trenutno najbolji pirotski sudija, tako da imate na koga da se ugledate. Hvala. Još jednom da ponovimo, kad je upis? Upis je do 22. Ako se neko javi par dana kasnije, nije problem. Uključit ćemo ga. 22. na onom flyeru koje smo vama poslali i koji izbacujemo na onim društvenim mrežama, ima 4 broja telefona, pa mogu tu da pozovu, da se jave. Nadamo se da će opet biti veliki broj.
da krenemo sa radom. Kada ovo objavimo na naš portal, zove se Pirot Plus Online, vi lajkujte i širite dalje. Da. Jel gledate portal? Pratimo, da. A, ti, Jana? Da. Stefano, ti pratiš? Da. Dobro, hvala vam puno. Samo napred. Hvala vama.